trenutno se nalazim na prostoru na kojem je sredinom novembra 2021. godine održan Narodni zbor u organizaciji pokreta Marš sa Kolubare. To je samo jedan od nekoliko desetina što formalnih, što neformalnih pokreta u Srbiji u koje su se građani uključili ne bili našli način da sačuvaju svoje i zdravlje svoje porodice, svoju dedovinu, imanja, na kraju krajeva i svoju otadžbinu. U znak podrške svim građanima Srbije koji su se usudili da podignu glas, nastao je ovaj film. Bez budžeta, bez režisera, profesionalnih snimatelja i podrške takve vrste. Smatram da je, pogotovo u ovakvoj krizi u kojoj se Srbija nalazi, suština mnogo važnija od forme. Materijal za film sam snimila tokom jednodnevne posete meštanima sela Lukavac i Šušeoka, jer sam tada istraživala za potrebe mog teksta, objavljenog na portalu Al Jazeera Balkans. Ja sam antropolog i novinar, a ovo što ćete videti je svojevrsni dokument, svedočanstvo o jezivim posledicama istraživanja litijuma i bora u Valjevskom kraju. Ne daj Bože da dođe rudnik, onda smo gotovi, onda smo... Kad se naravno Sahara, pišemo Sahara. I gde ćemo mi našu decu da, ovi ostali mlađi, gde ću da ostanu? Način. Ovo je voda Cvetkova. Da li je neko raspoložen za 40.000 da da ovu flašu svojoj deci i unucima da je popiju? Nije lako sa dvoje dece i, što kaže, odrasti koliko nas ima, da budemo bez vode prosto. Mi ne damo. Nema rudnika ovde poručiti, znači rudnik neće biti na Kolubari. Prvi ja ne dam, znači ja imam deco, se borim, znači tako je. U mene ne interesuje. Ali što kaže, izgleda mi da su nas ti neki drugi otpisali. Komšija jedino... Ovo je Valjevsko-Mionički basen. Plodnog zemljišta obrubljenog šumama i priobalnim područjima smatra se za jedan od najlepših krajeva Srbije. Na ovom prostoru Eurolitium Balkan, ogranak kanadske kompanije Eurolitium, od 2015. godine sprovodi projekat Valjevo, kojim se procenjuju rezerve mineralnih resursa, pre svega borata, boraksa i litijuma, u cilju njihove optimalne eksploatacije u budućnosti. Ako se dozvoli da se u Loznici, na Jadru i u Valjevu osnuju rudnici i uz te rudnike hemijski kombinati za preradu rude, litijuma i bora, to će biti prvo mesto na kugli zemaljskoj, izvan Kine, u kome se litijum prerađuje. Ne znamo, još niko ne zna, ni profesori koji će vam ovde danas govoriti, koji su gosti ovog naroda, ne znaju po kojoj tehnologiji. Ona se krije zato što je najotrovnija koja postoji na kugli zemaljskoj. Između 1000 i 1500 tona najotrovnijih kiselina dnevno će koristiti za preradu rude. Godišnje će generisati od 1 do 1,5 tona jalovine, otrovne rudarske jalovine koja će biti tu pored vaših kuća. Iako u kompaniji Eurolitium tvrde da njihove istražne radnje nisu otvaranje rudnika i da nemaju negativan uticaj na koncentraciju opasnih i štetnih materija u podzemnim vodama i zemljištu, stanovnici sela Lukavac, Popučke, Jasenica, Zabrdica, Divci, Beloševac, Mrčić, Dupljaj, Klašnić i Šušeoka ne misle tako. I da poručimo našim meštanima iz sela Lukavca i Popučaka i drugih sela da više ne dozvoljavaju da nam buše njive i da istražuju. Meštani nabrojenih sela osnovali su narodni pokret Marš s Kolubare sa jasnim ciljem da zaustave dalja geološka istraživanja i spreče otvaranje rudnika. Nećemo imati šta da pijemo za koju godinu i ako ne bude bilo rudnika.
U blizini Cvetkovog domaćinstva nalazi se bušotina broj 22, koja je, nakon što je procurela 2018. sanirana i zatvorena 2019. godine. Od leta 2021. ona ponovo plavi okolno zemljište vodom koja sadrži 100 puta veću koncentraciju bora od maksimalno dozvoljene. Odavde je to uzeta voda za uzorak. Iz ovih bara. Ona je po nenormalnu vrednost pokazala nešto mnogo jako, a drugo je dole sad kroz zemlju filtracija. U mom bunaru je isto ogromna ta zatrovanost. Normalno na izvorištu to je još jače. Tokom istraživanja nismo dobili odgovor ni od Eurolitijuma, ni od Puteva Srbije, da li su razmenili informaciju o tome da je trasa budućeg puta isplanirana preko bušotine broj 22, koja je već jednom sanirana 2019. godine. Slučajno ili namerno, preko bušotine je nasut 5 metara visok nasip za potrebe izgradnje puta Lajkovac-Valjevo. A voda, ko voda, uvek nađe put. Na Cvetkovu nesreću našla je put do njegovog 127 metara udaljenog bunara. Svemu tome, istina je najbitnija po meni. Najviše mi je to, najviše pogodilo kad su vršili oni analizu, rekli su ok, kaže, voda je u redu. Međutim, počeli su tu problemi. Počela je voda da dobija neku boju, počela je da neko dešavanje. I što je najgore, kaže, baš je voda ispravna za piće. Da bi izašli sa drugim demantijem, kažu, na gornjoj ivici. Zašto mi nije rečeno u startu? Ako je na gornjoj ivici, ja ne bi koristio. I sada im verujem i na gornjoj ivici. I onda kada je izvršena analiza u Beogradu na hemijskom metalurškom fakultetu, univerzitetu, voda nije za piće, da čak nije ni za tuširanje, nije za kuvanje, nije za pranje veša. Nažalost, ja sam pio tu vodu. Ili ti kad natočiš u čašu i ovo ono, koristaš supruga za kuvanje, ne možeš ti da primijetiš šta je u vodi, da li malo belka, ste se mislio da je to pritisak. Pa pogledajte sad koje se je situacija. Imam te probleme, ja već počeo sam idem na te razne institute da rešim moj problem toksikacije. Recimo jedna reču, ja sam zatrovan. Mi smo, nas ovde 13 kuća, kao da živimo u nekoj pustinji, u nekoj nedođi, a nažalost 9 km dvaljo, sam nas 13 kuća nije pokriveno sa gradskim vodovodom. Evo, pisali smo, znači, krenuli smo od mesne zajednice. Pisali smo gradu Valjevo, vodovodu. Svake godine ono izlaze sa njihovom šemom, nemamo novca, vidjet ćemo, uradit ćemo. Pa kada je bilo sada pred izbor mesne zajednice, bili su tu svi, opštinari, svi su bili, obećali su vode. Međutim, ništa, prošlo je to, ništa. Evo tu, komšiluk ovdje ima, recimo, koji su presušili bunari, gde baba tera u kolicima vodu od drugih, koji imaju, a troje dece mali. Znači, ne koriste kupatilo, eto, u 21. veku deca moraju da idu u poljski WC, recimo, i takvi su uslovi. Nema kome, nismo obraćali se i pisali, svi se obrušili u nas. Jer ne znam, zaista, volim svoju zemlju, ali zaista ne znam gde živim i šta nalazi ovaj deo ovde, zaseoka. E, sada me interesuje, kuda ja i kako. Meni je, recimo, znači, taj Eurolitijum, Rio Tinto, nije to meni važno kako se ko zove, važno je da je ta nesreća krenula na Srbiju, koja se nadvila na Srbiju. Ja sam već, oni su sa mnom završili. Oni su mene urnisali zajedno sa ovim vlastima lokalnim. Ja sam jednostavno prisiljen da odavde se pokupim da ide. Kuća mi je sva isprskala, vidjet ćete, od vibracije, od ovih brzih traka, a voda je doprinjela, podišla pod kuću. To je
potonula, znači i voda i vibracija, jednostavno ja sam uništen. Evo pogledajte, ovdje možete ući pogledati, gledajte, sleće sve odozgo. Evo, i tu i ne spavam. E sad uđi ovdje ovdje, izvrniješ. Stoz iza šifonjera, tam skroz, znači srezalo cijelu stranu. Sin i snaha dve večeri su tu prenoćili, kaže to samo puca nešto i ovo, oni više tu ne spavaju. Od kada je saznao da je voda u bunaru zatrovana, Cvetko je donosio od kuma Milana Drinčevića, bivšeg vlasnika njive na kojoj se nalazi bušotina broj 22. Milanu je država uzela njivu radi izgradnje novog puta Lajkovac-Valjevo. Kako je bilo na pijac? Evo, kume. Dobro je, dobro je. A ja dođem da natočim vode. Ako, bio sam i sinom, gdje svaki ako, dan. Ako, dođi kad god ti treba, toči vode. Reci, podelit ćemo koliko imamo, pa šta ćemo. U 2014. godine tri puta su bile ogromne poplave, je li tačno? I taj otrov se uliva u vodotokove. Ne mora da bude u vašem bunaru tog dana ili tog mjeseca, ali to će doći, voda će proći kroz podzemne vodotokove i doći će do vašeg zemljišta. Vi nećete biti svesni da imate otrove u svojim bunarima do onog trenutka dok se ne razbolite. A pitajte Cvetka kako to izgleda. Meni je žao što sam danas čula da je čovjek već stradao. Da li želite da vi budete sljedeće žrtve ili vaša deca? Evo, nalazimo se na bušotini, u predelu bušotine broje 22, koja je nestručno, znači, zatvorena, kasnije procurela je, pa je ponovo zatvarana, pa opet to nije odrađeno kako valja, gdje se meni je oštećeno useva, prvo zobi, pa posle kukuruza, pa su mi platili odštete 60.000 dinara. Sljedeće godine je bila zob, posejao sam, znači, normalno kao da se ništa nije dešavalo, međutim i zob je izgorela. Evo vidite ovo što je, su zauzeli ovo naše parče zemlje. To je krvavo zarađeno. To je s konjima iz Kolubare vučen šoder i pesak da bi se to isplatilo. A mi još do danas danju dinara jednog dobili nismo. Niko nas nije pitao odakle mi da živimo. Ovi iz Eurolitijuma su dolazili i ostalo je sa njima dogovor da se u nekom vremenu, kad, znači, skinem usev, da se odradi kopanje drenažnog kanala i postavljanje perforiranog creva koje će odvući vodu u ovu rečicu zvana Crnobara. Međutim, pošto je put uzeo svoje, to dalje oni ništa radili nisu, a dobro im i došlo. Vidite i sami da na ovom bedenju ovdje, znači, nema jedne jedine travke, ni tu, ni gore, znači to je sve kontaminirano, zagađeno, čak ni ambrozija koja je zlo ne uspeva na toj kontaminiranoj površini. A ovdje je bila voda, što nigde izvora nije bilo da valja, ovdje valja. A šta sada očekivamo? I gdje ćemo mi našu decu da, ovi ostali mlađi, gdje ću da ostanu? Način. Bio sam rad da kopam bunar, veće kapaciteta, da imam vode i za zali bašte, i za, što kaže, stoku i za sve ostalo što mi treba. Sušne godine ne ilaze. Ja sad ne smijem da se ukanim da kopam bunar. Znači, ja moram se mučiti, gledati šta ću i kako ću. Ako mi zapne, ja moram dovlačiti pod nekoga vode, da li za stoku, da li za piće, da popunim to u letnjem periodu kad su suše. A šta ćete ako ne budete mogli da nabavite vodu? Ne znam, onda ću biti prinuđen, što kaže, da svu stoku prodam, a ja ne znam od čega ću da živim. Litijuma ima širom Evrope. Ima ga Nemačka, ima ga Engleska, Portugalija, Finska, Austrija, Kanada, Sjedinjene Američke Države.
Čuli ste ovu Angelu Merkel koja je bila skoro i koja je rekla da je zainteresovana za eksploataciju litijuma u Srbiji. A što je ona zainteresovana za naš litijum, a ne za nemački litijum? Pa zato što neće da prljaju Nemačku. Zašto britanska kompanija i australijska kompanija Rio Tinto dolazi u Srbiju? Zato što Evropi nedostaje litijum i zato što kupuju baterije od Kineza. Pa zar je Srbija dužna da popravlja taj loš bilans Evrope prema Kini tako što će da bude raskopana? I čuli ste, u pitanju je i Loznica, i Valjevo, i Požega, i delovi Čačanske teritorije, i Rekovac, i Jagodina. Srbiji je namenjena uloga nove kolonije. Naravno, to se ne radi kao nekada vojskama i okupacijama, nego se radi preko korupcije, preko izmene zakona, preko obmanjivanja javnosti. Najveći izvor informacija, ako misli da dobije čovek i vlast i svi, oni mora da osluškuju. Šta se dešava po selima? Kakav problem imaju ljudi? Pa dajte da reagujemo ljudi, dajte, svako je selo naše zlatno, dajte da pomognemo svakog čoveka. U bilo to kom selu, ovo je Srbija, mi smo svi svoji. Ni drugu zemlju nema, ne priželjkivamo. Dajte da sačuvamo ovo što imamo. Ja kažem, vrednija je ova planina, vrednija je planina Cer, planina Medvednik, vrednija je od njihovih oblakodera. To je nešto neprocenjivo. Tu postoje, recimo, na reci Kolubari, na Kolubari, na Jablaniku, Medvedniku, Povlenu, Maljenu, tu postoje biljni, životinski svet koji je redak u svetu, nema. Da sačuvamo to. Ako dođe taj prokleti rudnik, neće ništa ostati nigde. Dragan Tadić, poljoprivrednik iz sela Šušeoke, muči istu muku kao Cvetko, samo mu se bušotina zove drugačije. Ova, broj 4, je još 2012. godine ostavljena otvorena. Tek u novembru 2021. počelo je njeno saniranje. Koliko ti ovaca puckalo? Pa 8 jagnjadi i po 10-12. A oni su osjeti? Pa mladi. Šta će mladi, eto? Recite mi, jel tom vodom pojite ovce? I ovce i ja koristim za piće, za spremanje hrane i eto. Pa jesu vam rekli da ne koristite? Jesu mi rekli. I šta sad radite? Pa ništa nema, evo doterali smo iz vodovoda u kacu, nema i još vode nema. Pa ništa ne, eto. Šta... Morate da koristite ovu zatrovanu vodu? Da, zatrovanu. A za piće kupujem. Za piće kupujem u balonima ovaj vodu. Pa šta će čovjek? Pa ne vredi, ja sam prinuđen. Pogledajte, evo dakle treba da vodim gradsku vodu. Evo vidite gde su plastenice. A nemam sredstava, mogu nešto da odradim, a ne mogu da dovedem. Nema para do. Od generala? Ne od generala, od Goce. U Goce? Da. Znači nije, pa nemam 500 metara. Pa 500 metara. 500 metara? Pola cola, evo. Jeste, i ja sad ne mogu da dovedem, a sam ugrožen, nema više vode koju treba koristiti. Sad imam 25 ovaca. I kad se ojagnje imaću 50 sa jagnjadima. A pola će pomajka? Pa hoće pomajka. I ja stvarno ne znam šta ću da radim. Znaš ti šta je institut u Beogradu? Pa to je ovaj... Hemijsko-metalurški. Da, da. On je ispito. I on kad je dao da nije za piće, nemoj da piješ, to ti je moj savjet. Pa ne pijem, viš prepijem. Nemoj se ubijati. To je tihi ubica, polako te svaljiva. Ali... Kad te bude svalilo u krevet kasno. Pa evo vidiš, ona je, na primjer, tamo jači ima koncentraciju nego ovdje malo razbačena, ali ipak ima, jer ovdje nije više... Dragane, ja smo ti ugroženi. Jesmo, baš tako. Ja sam prvo osjetio u ramenu. Eto vidiš. Proširilo se svugde, otišlo sve u skele, otišlo dole utro, otišlo svugde. Sačuvaj. Svata, šta je, Dragane, advokata i... Jeste, slušaj advokat, slušaj i struku. Dobro. Nemoj, znači, piti vodu, nemoj... Ne, prekinuo sam sve ovo, sad više ne pijem. Otrovaćeš. Nema ovaj...
govora da se ovo pije više, ili je stvarno zatrovana voda, da ne može da se više koristiti. I moramo okolo do bušotine, je li? Evo put ima za ono što uradi. Ajde. Pa prošlo je, ja? Pa čim jagoda, onda je bila god jela. Tamo. Koliko ima jagode? 2 hektara. Četiri sekre. Pet. Mislim, digli su ruke od jagode, vjerojatno nije prošao na analizu. Pa ne, mora da ima da je točin. Pa to je bilo jedna iskopana bara, velika, ne znam koliko metra, ne znam koliko široko, to je puno vode bilo danima. I počistili. Sada mene interesuje gdje će ovu kontaminiranu zemlju, gdje ću da je odlože. Tu. Postoje neka pravila, propisi o recimo toksičnosti zemljišta i odlaganje tih toksičnih materija, da li bi trebalo foliju, da li bi već koje saniranje ide. A ovdje preko puta, pogledajte, oni su istočili taj glib i mulj koji je toksičan. I gdje to? Ko može to da proprati? Inspekcija, neko. Gdje ću to odložiti? Da opet ne gurnu blizu reke negdje. Da opet ne dođe do druge katastrofe. Ogromna šteta što su napravili. Da sam znao da je ovako, nisam radi više četiri, a nije prema meni bio kao komšija. Ja. Doveo bi inspekciju prvi dan. A nije on znao. A nije ni on znao. A ne znao. Da oni da su rekli zašto. Nije niko dao jedno bušuti. Ne bi dao. Ne može samo vlasno da uđe. Nego su išli na kvaran način. Znaš, vršimo, ispitivamo mineralizaciju zemljišta. Ja, znači se ja. Razumeš, i sve tako išli na prevaru, hvatali ljude, ovo ono. A šta će čovjek kad je obespari, kad ga snađe beda? Pa daj mu šta daš. I oni su naišli u taj period, upecali, popecali ljude i gotovo. Eto, mislim da su rekli, zašto to, u koju svrhu ne bi bilo bušati nikdo? Računa čovjek 2 ara, 30 hiljada. Pa nemam nešto da mi donese te pare, ajde. Jes, bravo. Ono sad napravilo problem, samo tako. Meni je, se kažem si, meni je vodu da ga dodaja.